Gde je muva? Pukni mu! Gde je muva? Eno je gore leti. Gore leti. Gde je muva? Tamo je. Tamo je. Pukni mu. Nemoj tako jako. Dođi da te tata cvaki. Dođi da te tata cvakne. Opa! Gici, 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 gici. Gici, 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 gici. Ma kome ti kažeš ne? Hoćeš da skineš patike? Ajde. Znaš da skineš sam? Znaš. Ajde da vidim. Opa! Vidi ga, stvarno zna. Ko ti je kupio patike? Mama. Tamo je daju. Napolju je.